Dragan Kojić-Keba stigao je na snimanje Zvezda Granda, ali ga je u Košutnjak dovezao sin Igor, koga je folklor raskrinkao pred medijskim ekipama. Kada je izašao iz skupocenog džipa, fotoreporteri su želeli da fotografišu oca i sina zajedno, ali je Keba poručio da Igor žuri kod devojke. Žuri, žuri, čeka ga devojka, rekao je Kojić, dok je Igor požurio da pobegne fotoreporterima, pa ubrzao automobil u rikverc. Mlađi Kojić imao je kačket i naočare za sunce, te se samo osmehnuo i odvezao u nepoznatom pravcu. Podsjetimo, Igor je početkom prošle godine ušao u vezu sa glumicom Teodorom Bjelicom, ali veza nije potrajala, te se ona ubrzo udala za hrvatskog fudbalera. Za pevačevog sina oduvek se pričalo da je voleo da ima poznatu devojku, a najpoznatija ljubav koja se završila venčanjem i razvodom jeste ona sa Severinom Vučković. Pre toga, Igor je bio u ljubavnoj vezi sa glumicom Katarinom Radivojević, koju je ostavio upravo kada je upoznao Severinu. Javnost zna i za njegovu vezu sa Jelenom Žeželj, zatim i sa manekenkom Ksenijom Vujović. Pričalo se i da je u vezi sa Mijom Marković, ćerkom Glorije Pavković. Da li je i sada reč o nekoj poznatoj dami, Keba nije otkrio, ali je jednom prilikom poručio: Kao roditelj nisam napravio grešku, neću da utičem na to šta njihovo srce bira. Živ čovek pogreši, nisu prvi koji su se razveli. To sam davno obećao Igoru i Nataši da neću pričati o njima. Lakše će svi doći do mene nego do njih dvoje. On je nedavno dao intervju gde je mnoge stvari objasnio. Ne želim da pričam o njegovim vezama, da li ima devojku ne znam. Nije me upoznao sa novom devojkom, ne verujem novinama dok mi on ne kaže. On će da mi kaže: Ćale, tako je ili nije. Izbor njegovog srca je njegova stvar. Ja ga podržavam, rekao je prošle godine Keba.